napojim ja se, konja bojim ja se, konja bojim još sam malena. Ja ga ne napojim ja se, konja bojim ja se, konja bojim još sam malena. Tvojim prozorom raste divan svijet. Kaži meni dušo što te mrzi svijet. Mene svijet ne mrzi mene, srce voli mene, srce voli. Ajde. Ma, udari, jovo. Kako to? Ma nemoj mi se u kitu zabijat. Ma, ja sam Schwarzenegger, upću te. Ma, evo ti na, pička ti materina. Šta to smrdi? Ne možeš se zajebavati. Opet nisi prala malog. Jesi ti normalan? Pa daj gledaj kakve mišiće imam. Pazi se mene. Ja te mogu ubiti. Mogu te slomit stvarno. Ma, al neću smrditi kosa. Aj dođi svoj materi jebote. Šta ja stalno moram ti kupit po Daj mu placu. operi kosu. Ma, nemoj se ponać, skupo je to. Vraže, malo, sad ćeš Uzeo zauvijek sam se. smrdit tako. Da, nema problema. Ej, dajte krupine ovdje, joj, daj meni. Pregri to malo jače, tako da. Ajde ti tamo to nosi, brže, ajde. Jao, ko je to došao? Šta si ti došao tu? Evo došao Crnjo i kaže da ima šampona. Ne vjerujem. Pazi jak si me zajebao. Pa razbit ću te konog malog. Nema veze šta si veći. Ja te polupam, nema tu kod mene pizdarje. Pazi se, ajde. Evo šampona. Haha. Ti misliš da sam budala, a? Ti misliš da mene možeš prejebat? Ti vidiš da smo mi budale? Pa tako maši doma rukama, pička ti Šta joj materina. smrdi iz usta? Pa naravno da smrdi kad ih ne perem. Ajde dođi da ti nešto pokažem. Pa ćeš vidjeti. Isporučit ćemo vam šampon, al paste za zube, boga mi nemam. Tako nešto, tako smrdio iz usta, da takve paste nema. Ne može to ni na tržištu nabaviti. Takav smrad u životu nisam vidio. Ma bio sam ja i u gorim smradovima, ali čak i smrad bi rekao da smrdi. Jo. Pa jebi ga. Nema pomoći za tebe više. Morat ćemo te deportirat. Negdje, Oj, ne. gdje ti je mjesto, jel dođeš ovdje bez šampona, neće isto tako. Pa nemoj ga Ja dok gazda, sam nemoj ovdje- ga, nije on. šuti ja pričam. Kakva je to kultura? Imam šampona, ali neću ti ga dat, i zato sam pička. Ho. Jesi lud? Jesi lud? Nema šampona. Nema ni tebe više. Nemoj, samo sam se zajebavao. E pa Bolje sad ću ću ti se ja. ja malo zajebavati s tobom. Tad si došao tako crnstim indjušama. Meni se došao zajebavati, a? Pa znaš ti ko sam ja? Ti nemaš pojma. Ja sam ti od Šimeta, brat. Nemoj!
Ovo je kaka!